Iako je dan kišan, hladan, neinspirativan, Siniša Ubović započinje radnu nedelju jutarnjim treningom u teretani. Nakon toga sačekujemo ga ispred jedne od najvećih i najlepših beogradskih knjižara. Njegova nova knjiga Jači od bola od pre desetak dana je pričitaocima i ljudima koji žele da njihov život bude bolji, lepši, lakši i drugačiji. Stvarno je divan osjećaj. I taj kišni dan koji je nastupio posle mnogo divnih sunčanih dana, opet može da bude simboličan, opet da neke velike promene. Možemo tako da ga posmatramo. Ali ući u ovako značajnu knjižaru, predivnu, jednu od definitivno najlepših i u našem gradu, ali mislim i u celoj zemlji, zaista je onako predivno. I kad vidite da ste izloženi među tako značajnim, zaista značajnim imenima kada su knjige u pitanju, onda je stvarno osjećaj onako travi i ispunjavajući. Put razvoja i otkrivanja sebe na drugačiji način Siniša je krenuo slučajno i nenadano, kako se velike stvari u životu najčešće i dešavaju. Duhovito voli da kaže, knjiga Luize Hej i okret ka njenoj filozofiji započeo je tako što mu je njena knjiga bukvalno pala na glavu. Nakon toga usledio je period intenzivnog čitanja literature samopomoći i upoznavanje sa posebnim alatima i tehnikama. Danas su njegovi omiljeni pisci Murakami i Hosini, posebno zbog specifičnosti situacija o kojima pišu, a u sličnim smo se i mi kao država našli 90. godina, ali i u godinama koje su sledile. A kako Siniša danas bira knjige? Preporuka, definitivno preporuka. Uvek imam, a stvarno sam okružen divnim ljudima koji čitaju dosta i onda uvek nešto tako novo čujem, otkrijem i zaista imam prijatelje koji imaju vrlo istančan ukus kada je ta stvar u pitanju i ja sam od onih koji vole da dobiju knjigu na poklon kada je rođena, kada je nešto knjizi se stvarno uvek obradujem, naročito kada znam da je knjiga izabrana za mene nekako, kada znam da su promislili o tome kao aha, ovo bi se Siniši dopalo. Inspiracija i pokretačka ideja za stvaranje knjige Jači od bola javila se prilikom prvog i velikog treninga pod nazivom Total Motivation koji je Siniša održao u Beogradu pred više od 300 ljudi iz raznih zemalja koje je spojila jedna ista ideja i želja da budu dobro i oslobode se raznih životnih bolova i povreda. Na tom treningu se desilo nešto veoma specifično. Ljudi su se otvarali i ustajali, delili neke svoje vrlo, vrlo intimne priče i u stvari delili svoj bol sa celom grupom. Taj bol je bio toliko prepoznat među svim ljudima da je za mene bilo to jedno neverovatno uzbudljivo putovanje gde vi vodite toliki broj ljudi, a kada ustane neko i kada vam postavi pitanje koje se tiče njegovog puta, njegovog bola, njegovog života, vi ne možete tu osobu da ostavite da sedne, a da ne dobije razrešenje. To ne znači da ću ja da uradim bilo kakvo, neku čudesnu intervenciju na toj osobi pa će njoj da bude bolje, ali je suština da joj nekako kroz prava pitanja da je dovedem do toga da se oslobodi tereta s kojim je došla. I to se neverovatno dešavalo. I to je za mene bilo potpuno fascinantno i shvatio sam koliko je bilo u stvari, koliko mi svi nosimo taj neki svoj bol kroz život, koliko često uglavnom ne znamo šta ćemo sa njim i navikli smo da živimo sa njim, da ga gutamo, da ga potiskujemo, da ga negde zatrpavamo i dođe zaista trenutak kada damo sebi dozvolu ili kada se nešto desi u našem životu, kada kažemo, e, ja stvarno moram nešto s ovim da uradim. I to me je navelo da se pozabavim ovom temom i da je razradim na malo drugačiji način, da objasnim bol, da ga približim, da razumeju oni koji čitaju odakle taj bol dolazi. I ono što je najvažnije, a to je nešto što sve vreme radim od kad sam svoju prvu knjigu Put promene, pa preko 100% ja i svih ostalih koji sam pisao, da ponudim vrlo praktične smernice, praktična rešenja, praktične korake i zadatke koje mogu da svi sprovode na svakodnevnom nivou i tu je u stvari jedan 12-nedeljni program koji će pomoći da se samostalno iz nedelje u nedelju osnažujemo i da idemo dalje.
I sam se menjao i danas se menja i nailazi na izazove i takozvane loše dane, te je važno pomenuti da knjiga nije čaroban štapić, ali nam u mnogome pomaže da sami ovladamo tehnikama samopomoći i drugačijim pogledima na situacije koje nam se dešavaju. Uvek kada me neko pita koja je razlika između mene danas i mene od pre 10, 15, 20 godina, upravo to i jeste najveća razlika. Prolazim kroz životne izazove, svašta se tu dešava, ali danas samo mnogo brže izlazim iz tih teskobnih situacija, zato što shvatam da od dugog boravka na tom mestu nema mnogo koristi. Važno je da prođem kroz taj period i bola i patnje, važno je da te sve emocije nekako registrujem, da ih propustim kroz sebe, da dam sebi dozvolu da osjećam sve što osjećam, ali onda dođe trenutak kada sam sebi moram da kažem, sada si završio sa tim, šta sad možeš dalje da uradiš? Šta dalje možemo da uradimo je nešto što sam negde delio i zato je ova knjiga i nastala kao rezultat nečega što sam sam iskusio. Ovo nisu nikakve teorije, neke teorije o kojima ja sad nešto pišem jer sam negde pročitao pa mnogo dobro zvuči, nego je nešto što sam sam za sebe kreirao kroz sve ove godine. Onda sam shvatio da je, pa ja imam zaista obilje materijala koji može da se pretoči u jedan dobar sistem za prevazilaženje tih najtežih životnih izazova. Danas iz ove perspektive zaista koliko me taj Siniša tada nekako i ljutio i nervirao što je takav, danas sa mnogo ljubavi i razumevanja gledam na tog Sinišu, jer taj Siniša je stvarno bio tako nekako pun nekih svojih i strahova i ograničenja i jednostavno taj Siniša nije davao sebi dozvolu da se razmaše, da diše život punim plućima, ali je to bio Siniša koji je radio najbolje što je znao i umeo. Kao što i ovaj sada Siniša isto tako, koji ja sad radim najbolje što znam i umem, a verovatno ću iz perspektive za nekih 10 godina da kažem, moglo je možda i drugačije, ko zna. Ali mislim da je ono najveći benefit u stvari svega ovoga na čemu radim jeste to da zaista mogu s ljubavlju da pogledam na sebe, na svoj put, da razumem, da oprostim sebi greške, a da kažem sebi, ok, sad si snažniji, sad je potpuno u redu da živiš svoju autentičnost i da budeš to što jesi. Ovu lepu priču o lepšem životu koji možemo da izaberemo završavamo u Sinišin intervju na radiju. Promoviše svoju novu knjigu Jači od bola, veruje da smo jači i pomaže ljudima. Suština jeste da shvatimo da svako od nas nosi svoj bol, svako od nas će da taj bol nosi onoliko dugo koliko može da se nosi sa njim i do onog trenutka dok ne shvati da je zaista došlo vreme da se ono što se otpatilo, da se završi sa tim i da se krene dalje. Ja bih voleo da ova knjiga Jači od bola u stvari ljudima vrati veru u njih same i da ih podsjeti da mogu biti jači od svega ukoliko preuzmu odgovornost za sebe i za svoj život i ukoliko požele da vide neku drugačiju stvarnost.